Veliki pozdrav svima, imam udisak kao da se nismo čuli jako dugo, možda zato što se nismo čuli jako dugo. Javljam se, ne mogu da verujem da treba da kažem pozdravljam vas iz Njujorka. Još uvek nismo svesni da smo ovde, da kažem, za stalno. Ja sam najavila otprilike da ću da se selim i sad kad malo razmislim sva ona videa nekoliko meseci unazad da sam razmišljala o selitbi negde, sam pretpostavljala da bi to bio neki izlaz za nas, ali nije bilo uopšte na vidiku nikakvog rešenja, niti smo mi radili na tome. I prelomni trenutak našeg odlaska, naše odluke da se preselimo je bio kad smo posetili Njujork i kad smo pronašli fenomenalnog lekara. I zdravstveno, znači, ne zdravstveno osiguranje, nego stručnjaci koji ovde mogu na više polja da pomognu, su zaista negde prelomili da mi još razmišljamo o tome, a onda se desi splet okolnosti, odnosno to prosto, ja mislim da je sve to negde vođeno od ozgo. Opet su se pojavili prijatelji bez kojih opet ne bismo mogli ništa, tako da ti prijatelji su želeli da nam pomognu i tako je i moj Ivan zapravo dobio mogućnost da radi za čoveka koji nam je prijatelj, koga znamo od ranije. Inače, mislim da to nema šanse da bi se realizovalo. Znači, stigli smo, sad će biti uskoro nedelju dana, neki prenoći, ne znam, više ne brojem dane. Put je bio dosta naporan, emotivno, fizički, spakovati se. Stvari još ne nalazimo se u kući, nalazim se na Long Islandu, to vam nisam rekla, nema nešto zgrada, to su uglavnom kuće. I meni to odgovara s obzirom da imamo tolike životinje i s obzirom da mi je bolnica tu 10 minuta kolima i s obzirom da mi Ivan radi 10 minuta odavde, tako da je to super, ali u početku nekako mi smo navikli da budemo blizu, da kažem, centra i da prosto to nam je negde i bila poenta, ali sad kad sam videla ovo mesto, mnogo mi sviđa lokacija, sviđa mi se, ljudi mi se sviđaju, ja sam već nekoliko komšija koje su me primetile, nas, prišli su mi, welcome to our neighborhood, where are you from, sin mi je krenuo u školu, petoro, šestoro ljudi već prvog dana juče su mu prišli, pitali ga odakle, što se recimo u Vegasu nije desilo. Znači, ne kažem da u Vegasu generalno ljudi nisu dobri, niti da su u Njujorku svi dobri, znači zavisi od kojeg kraja, ali ovo je možda taj neki, baš zato što niste u toj vrevi, u tim zgradama gde ljudi jure na Manhattanu, Queensu, nije bitno, Brooklyn, i nemaš prosto vremena za komšije, a ovde nekako, mislim da je nekako kultura nekako drugačija, tako da sad mi je ono kao super da upoznam, da se javim pošteru, da se javim komšije i tako dalje. Mi smo mi Pena poslali skoro nedelju dana pre nas, on nije mogao da ide u kargo, mi nismo ni želili, ali sa nama ovio nije mogao. I onda smo ga poslali jednom specijalnom agencijom koja transportuje životinje, West to East Coast, znači to je trebalo da bude 8 dana vožnje u kombiju, u tim kavezima, tako da njemu nije bilo lako, ali stigao, bukvalno istog dana kad je mi, malo ranije stigao, ja sam brinula, pošto su putovali kroz Texas za vreme onog velikog uragana, evo sad stiže ova Irma, ili kako se zove. Znači, stvari nam još nisu stigle, još nisam uspela uopšte da se oporavim, toliko stvari treba da se obavi da bi se krenulo, znači, da kažem, i da se dete upiše u školu, i dokaz o prebivalištu mi imamo, to je ugovor za rent, međutim, potrebni su računi, još tri neka, ali kako da dobiješ račun kad još ne živiš ovde. Sin mi ide u školu, srednju, znači, i eto razlike između države do države u Nevadi, mislim u Americi, u Nevadi, na primjer, nije neophodno u srednjoj školi da se ima social studies, tu spada istorija, ne znam da spada i geografija, ali on to nije imao u prvom srednje. A ovde da bi se završila srednja škola, džak mora da 4 godine da ima social studies, pošto on već jednu godinu social studies izgubio jer je tamo nije imao po zakonu u New York State,
on mora te sve četiri da završi, tako da će on ove godine morati da polože dve godine u jednoj, zato da je social studies, tako da njemu neće biti lako. Ali mislim da su utisci prvi ok, to je škola koja je u tehnološkom smislu, mislim, nije neka od naj škola, naravno, na Long Islandu i uopšte u New Yorku postoje škola koje su ono top 1, vjerojatno national, znači u celoj Americi. Ovo nije baš neka najbolja škola, ali dobra škola i imaju tu tehnologiju naprednu u smislu da oni nemaju knjige, nego dobit će iPad koji će morati da vrati, a ako ga izgubi ili mu neko ukrade ili znači, nešto mu se desi, $400 da se plaća. Mene to postavilo, jer nisam ni razmišljala da to ovde ima, jel? Nešto ne volim kompjutere. Međutim, bez obzira što ne volim tu neku, mislim, volim tehnologiju, ali ne volim da deca sa nosom pilju u to, ali to u mnogome olakšava i komunikaciju s profesorima, bilo koje pitanje, domaće zadatke ne mora da se kupe, kao što sam ja, ono sećate se, odlazila u školu u Nevadi, da uzimam. I, znači, komunikacija i nas roditelja, ja imam isto password i mogu da uđem da vidim šta on radi, kako on radi. Znači, domaće zadatke, on sve preko iPada radi, kao to je super. Također, ovde je obavezno da ima strani jezik, što mu Nevadi nije. Nevada ima neke slične zakone o školovanju kao Florida, to mi je rekla profesorka, juče smo bili u toj školi i imamo tu sreću, znači da na mestu na kojem smo, meni se jako dopada ulica, dopada mi se što imamo svetlo u stanu, dopada mi se što sam na 4-5 minuta od tog malog mola i te glavne ulice gde posao, one, mislim, ako hoćete mnogo da hodate, imate puno prodavnica, znači sve mi je, znači mogu sama da obavljam stvari. 3 do 5 minuta peške je voz za Manhattan, što je isto super. I na Long Islandu zaista ima predivnih mesta, međutim ima tih nekih mesta koje su kao mali gradići, gde imaju tu neku glavnu, to neko glavno malo jezgro, ali baš da se potrefi tako da, eto, se, kažem, i prijatelji su nam pomogli. I tu nam je botanička bašta, kraj je vrlo bezbedan, imamo sreću da, pošto Nestor ide u školu koja je udaljena oko 2 milje, nešto manje 4 km, on ima pravo na school bus, znači taj autobus koji znači bukvalno nam staje 30 metara odavde, znači na ćošku dve kuće niže, kupi ga u 7 ujutru, škola počinje oko 7:30, malo pre 7:30 i završava u 2:15, čini mi se, i on je već tu oko 2:15. I to je fenomenalno, stvarno, da ne mora niko da ga vozi ili da ne mora nešto da pešači mnogo, jer će ovde zime biti velike, Long Island je poznati po... Mislim, New York je hladan, vidim da su mi mnogi pisali, na mnogi komentarija nisam mogla da odgovorim, mi smo tek juče dobili internet, Wi-Fi, jer čim smo sleteli u New York, u roku od dan i po smo svu datu, data, znači taj plan potrošili i onda su nas automatski provajderi nas prebacili na neki spori internet koji nije mogao ništa da otvori. Apsolutno, jedno da sam mogla i Facebook da otvorim ili bilo kakav internet, ništa. Tako da od juče eto imamo, hvala Bogu. Ipak što god ti treba da uradiš neke stvari vezano sad i za kuću, za prebacivanje adrese, to sve se može online uraditi, ako nemaš interneta ne možeš ništa. I mnogi su mi pisali, ja se izvinjam što se nisam javila, imam neki problem što mi se javio na Facebook page-u, znači na Facebook stranici, gde vidim poruke nekih ljudi, ali piše kao da content, znači ne mogu da otvorim. Ja ne znam šta je to u pitanju, u meni se to pre nije desilo, nisu u pitanju fotografije, ne znam šta je, ali nisam ni imala vremena, jer toliko ima stvari, kažem, da se pozavršava, toliko smo i umorni i mnogo vas, mislim, je pisalo i u komentarima ispod videa i hvala vam svima na podršci, svima koji ste se javili i ovim putem se svima zahvaljujem i žao mi što ne mogu da odgovorim, nadam se da ću uspjeti da vam pojedinačno odgovorim, nadam se. Ne mogu da obećam jer uvek smo u vanrednoj fazi, znači ovdje iza mene su rasuti koferi i stvari koje sad kao pokušavam da raspakujem, jedna stvari, znači kutije sa cijelim tim kamionom stižu u ponedeljak sledeći i zato
mnogo vam hvala i vidim da su neki od vas radi još da smo u Njujorku i veruju da je to moj neki san. Jeste to, da kažem, Njujork i jeste to velika razlika i nekako, Njujork mi deluje sad kao, pogotovo ovde na Long Island, kao real life, stvaran život i ono što je u Hendersonu gde smo živjeli, nije, ne mogu kažem da je fake, nego je kao neki resort, kao da su došli negde na odmor, neko odmaralište i, i s jedne strane mi to prija, jer, a s druge strane vam je to malo i pritisak tog stvarnog života, mislim pritisak. Definitivno Vegas mi nije po mnogo čemu odgovarao, a s druge strane sad kad sam odlazila, znam da je jedan deo opet u meni, znam da to sad zvuči idiotski, jer sam do pre par mjeseci pičala kako ne znam, mada sam rekla, znate i sami, da sam umeđu vremenu zvolila taj grad. Jer i on ima dušu, bez obzira na sve, znači ako isključimo strip i tako dalje, mnogo su se lepe stvari tamo dogodile i imam jedno veliko iskustvo i taj deo ima neku posebnu energiju i blizinu ostalih predela koje je lako obići, tako da ne želim stvarno, pogotovo što sam živjela pored sestre i to zapravo želim da kažem, da dolazak u Njujork, koliko god mi je sreće, sam našla negde i odlične lekare i mislim da će biti zdravije za Nestora kasnije i kad krene da izlazi malo s društvom, prosto ovde su mogućnosti mnogo, mnogo veće u svakom domenu. Poenta cele priče, što sam počela da pričam i pošto ja ne umem da stanem, Ok, thank you. Je to da sam ostavila sestru i decu, njenu, mislim i zeta, da ga ne zaboravim. Oni su ostavili Las Vegasu i neki naši prijatelji i to mi je, kad pomislim, jednostavno ne mogu da govorim jer mislim da ću početi da plačem. I ne mogu da verujem da će moja sestra gledati moje videa, a da se mi nećemo viđati, nego da će ona tako vidjeti, da će me gledati kroz videa. Znači, ne može jednostavno da se poredi kad živiš, kad ti je sestra pored, kad ti je neko najmiliji pored, kad se svake praznike zajedno, u dobru i u zlu kad ste zajedno. Znači, nema, ali ja nisam mogla da biram, ja bih volila da moja sestra jednog dana se preseli ovde, jer ja nikad ne reci nikad, mislim sam se nikad neću vratiti u Njujork, ali eto, vratila sam se, tako da ne znam da ću se ikada seliti odavde, ali s obzirom da sam našla sad ono što je meni najneophodnije i nama, ne verujem da ću se vraćati ako uspemo ovde da izdržimo i da se snađemo. I volila bih da i oni dođu i onda bi to bilo super jer sam mnogo bliže Evropi. Moji roditelji koji su sad trenutno u Vegasu, sutra se vraćaju nazad. Tako da mi je ono tužno sve to, i osjećam se onako sad, od jutra su, ne znam kad smo uzeli u pet i nešto, od sedam sam totalno sama sa tim kućićima koji su... Eto, samo sam dobila da vam se javim, evo javlja se i Sani, da vam kažem da smo dobro, da je sve prošlo u redu, toliko toga je i bilo i trenutno se dešava. Policija je tamo, policija je tamo, kako da znamo? Pa, bit će verovatno jedno video, možda bude i dva puta. Možda će mi to biti neka terapija, da se, pošto ću biti dosta sama i tako. I pišite mi šta želite da znate, šta vas interesuje najviše. Da li proces same selidbe, to je bilo isto posebna priča, da li proces transporta životinje, da li, kako se ja osjećam,
mada ja ću to polako vama sve objašnjavati i opisivati i onda se vidimo uskoro u nekom sljedećem videu. Hvala vam još jednom na podršci što ste uvek tu i što imate tako divne komentare, utehe i svima kojima se nisam javila, oprostite mi, trudim se, ali ne uspevam i kažem nisam imala internet, ali sad smo tu i nastavljamo dalje s jednog novog mesta. Ne mogu da verujem da ja više nisam u pustinji, prosto ono, pozdrav iz Vegasa, više neće biti ta, možda kad odem jednom, mislim, vjerojatno ću odlaziti, nekad možda u posetu, ne znam, ali sad smo ovdje i ovdje će, znači, dolazi jesen, već osjećam, Halloween, Thanksgiving, Christmas, znači već osjećam nova godina je tu, dok se nego kek biće opet proleće i leto, ovdje ima dosta plaža, 20 minuta kolim odavde, provršću vas i tuda kad budem odlazila i kad budem još malo odmorenija i kad budem imala više inspiracije, kad budem ove dobro stani, okej, on nije baš najsjajniji i njemu nedostaje pažnje i tako, kad budemo svi malo u nekoj boljoj formi, javit ću se, do tada mi ostate svi dobro, čujete se i sve vas puno pozdravim, čao iz New Yorka.